danas na moj terasi ovde. Tako prijatan ambijent noću, kao što vidite. Evo ovde imam reflektor na senzor pokreta, pošto upaljen. Ne može da se vidi kako izgleda, ali tako radi. Vrši funkciju. Komšije se čude kako je to svetlo. Čak osvetljava malo i drveće i okolinu. Kao što vidite. Evo sad testiramo ovu mikrotalasnu pećnicu. Znači, pošto radi samo ovo najjače podešavanje ovde na maksimalno, tu bi trebalo bude 1200 W. Ovo je tajmer. Da vidimo koliko troši snage, koliko vuče, kada je neopterećena, znači kad ništa ne kuvam u njoj. Evo samo stavimo na 20 ampera podelk. Tako. Evo ga 20 ampera. Evo ovaj merač pokazuje sad nulu. 0,02. Evo sad uključimo ovako. Evo se ovaj pokreće. Da imamo šta pokazuje koju amperažu. 5,26. Malo se uključuje i isključuje 0,19. Samo trenutak. Aha, evo, stavljen na najjače. Evo pokazuje 5,25 ampera. To pomnožimo sa 230 volti i dobijemo snagu. Ali to ćemo raditi mi kasnije. Znači da zapamtimo, 5,2. Evo šta ovde imamo, imamo tri jaja na oko da pravimo kao neku kajganu u staklenoj činiji, znači mora obavezno stakleno, nikako metalo, jer onda ne može mikrotalasti da se probiju. Evo opet se upalio senzor na moj pokret, tako bi treba. Otvorimo mikrotalasnu, ubacimo ovo unutra. Evo kako to izgleda. To će biti gotovo za jedno 2 minuta, možda i ranije, nije sigurno. Uključimo tajmer i lepo se to krčka unutra. Da vidimo potrošnju, nešto jača potrošnja 5,46 za razliku od početnih 5,22. Evo 5,43, 5,45. Znači tu se negde ustavilo, znači tako da možemo da napunimo sa što više jela unutra, isto će da troši, bit će ekonomičnije, tako da čisto da znate, možda ste i znali, možda niste. Evo 5,4. Da vidimo polako kako ide. Da ćemo puzirati video. Evo kao što vidite kako polako ovo bilance se zgušnjava, kako izlazi voda iz atomi, molekuli vode iz ove kajgane, tako se i smanjuje potrošnja koju vuče mikrotalasna. Evo sad je na 5,3, razliku od 5,4, tako otprilike kad se budu ispekla bit će na početnoj potrošnji 5,2. To je nekde oko 1200 W. Eto čisto da znate, ali opet to je neka mala razlika, tako da bolje što više da ostavite u mikrotalasnu, nema razlike. Da vidimo kako ovo ispalo. A evo, skoro da je gotovo. Možda još jedno pola minuta, eto, instant, gotovo sve. Znači, bez ulja, znači 100% zdravo, kao što ste videli. I evo, znači, ovo jaje na oko skoro su gotova. Evo, potrošnja je pala na onu početnu, na 5,2, znači kao u početku što je bilo, kad je bilo prazna mikrotalasna, znači što je to, ja mislim da je i ovo gotovo, sad ćemo provjerimo. Evo jeste, tamo lepo za jelo, za krkanje, eto, kao što ste videli. Znači to je jedan mali eksperiment. Hvala na pažnji i vidimo se sa novim zanimljivim materijalima.